Dve učenice osmog razreda osnovne škole Đura Jakšić iz Male Krsne brutalno su pretukle učenicu sedmog razreda i to samo zbog njenih šiški. Nakon nastave na izlazu iz školskog dvorišta, devojčicu su osmakinje prvo saplele, zatim šamarale i vukle. Ona je zadobila ozbiljne psihičke i fizičke traume, uključujući iščašenje vilice, zbog čega sada jede na slamčicu. Ćerka joj je sve ispričala tek kada je došla kući pretučena. Jedna joj je postavila nogu na izlazu iz školskog dvorišta, ona je htjela da pobegne, druga je povukla, lupila joj šamar, počele su da je tuku obe, počela je ponovo da beži, tako su je tukle od izlaza iz školskog dvorišta jedno 200-300 metara. Iako je slučaj prijavljen školi, osmakinje nisu kažnjene posle održane sednice, a policija nije reagovala nakon što je majka prijavila nove pretnje upućene devojčici. Na sednici smo pričali šta će da preduzmemo povodom toga. Majke su njihove vikale, nisu mogli ni nastavnici, ni direktorka, ni psiholog da dođu do reči. Doneta je odluka da se strasti stišaju među decom, da vide da razdvaja učionice, pošto je sada trenutno 7. i 8. razred učionice jedna pored druge, da se učionice razdvoje. Normalno, deca nisu kažnjena ničim, nikakvim odlukama, ni ukorom, ničim. To je to. Od kad se to desilo, ne izlazi iz kuće. Boji se da ode u prodavnicu, a kamoli u školu, a pre nekoliko dana je prvi put kročila u školu. U školi je dobila pretnje da će da joj polome koske, da neće stići kući živa. Počinju da preti mom sinu, familija od te dece, braća, sestra, proći ćeš i ti kao tvoja sestra i tebi će biti polomljena vilica. Kako kaže, njeni planovi su da ćerku vozi i vraća iz škole, a poručuje da će uputiti privatnu tužbu protiv počinioca.